Partneri i prijatelji misije Jimmy Swaggart vas pozivaju da se pridružite muzičkom programu i propovedi evanđeliste Jimmy Swaggarta. Milioni ljudi po celom svetu dodirnuti su evanđeljem Isusa Hrista putem evangelizacije, štampanja i deljenja literature, građenja crkava i biblijskih škola, preko rada duhom vođenih misionara, dnevnim i nedeljnim televizijskim programima i sveobuhvatnim dečjim radom. Naša je molitva da i vi danas dođete bliže Gospodu. Evanđelist Jimmy Swaggart održava evangelizaciju u divnom gradu Tacoma, Washington, na severu zapadu Amerike. Hiljade ljudi skupilo se u Tacoma stadionu da bi čuli poruku brata Swaggarta o nebu i paklu sa naslovom: Može li Bog poslati čoveka u pakao, osuditi ga da gori večno i zauvek i opravdati svoj postupak? Otvorite s nama u svojim Biblijama Evanđelje po Jovanu, dok evanđelist Jimmy Swaggart čita iz 3. glave 16. stih. Bog je naime tako ljubio svet da je dao svog jedinorodnog sina, da niko od onih koji u sina veruju ne pogine, nego da ima život večni. Današnja tema glasi: može li Bog poslati čoveka u pakao, osuditi ga da tamo gori večno i zauvek i opravdati svoj postupak? Da postavim još jednom pitanje. Može li Bog ljubavi, osjećanja i milosti osuditi čoveka na pakao, da tamo gori bez milosti i mogućnosti pomilovanja za svu večnost, zauvek, i da takav svoj postupak opravda? Telefon pored kreveta je zazvonio. Bila je hladna januarska noć u jednom gradu u središtu zapadne Amerike. Dežurni se konačno probudio, podigao je slušalicu. Javio se. Dogodila se nesreća. On je odmah pozvao pastora crkve koja je meni dobro poznata, i rekao mu šta se dogodilo. Možda bi on hteo da dođe. Pastor se na brzinu obukao, seo je u kola i te strašne noći vozio prema mestu nesreće. Kad je stigao, dežurne ekipe su nastojale da osvetle teren u toj mrkloj i hladne noći, praćenoj kišom i susnežicom u tom gradu u središtu zapadne Amerike. Ambulantna kola su stigla. Ogromni teretnjak je ležao prevrnut na stranu u jarku. Saobraćaj je obustavljen. Taj ogromni kamion je dolazio u susret čoveku koji je išao ivičnjakom. Bio je pijan. Zateturao se prema sredini puta. Vozač je svom snagom legao na kočnicu. Skliznuo je s puta i prevrnuo se u jarak. Ali pre nego što se prevrnuo, udario je čoveka i odbacio od sebe 30 metara na asfalt te noći. Skoro svaka kost mu je bila slomljena. On je bio mrtav pre nego što je pao na zemlju. Razlog zašto je pastor bio pozvan je taj što je supruga poginulog čoveka bila član njegove crkve. Ona je godinama bila u crkvi i ona je molila za dušu tog čoveka. Pastor je razgovarao sa njim, plakao je, molio se, upozoravao ga, molio ga, ali bez rezultata. Žena je baš nedavno ponovo bila kod pastora i tražila: molim vas, idite k njemu još jednom. On je odgovorio: otići ću i pokušat ću, ali već sam mu govorio, plakao kao i vi, razgovarao s njim. Taj čovjek nije bio samo pijanica, nije bio samo grešnik, već propalica, razvratnik.
On je duboko zaglavio u greh. Posljednji put kada je pastor razgovarao s njim, na zahtev njegove supruge s tom izgubljenom dušom, pastor mu je konačno sa bolom u srcu rekao: ako ne daš Bogu šansu u tvom životu, umrećeš i otići u pakao. Taj se čovjek okrenuo i podrugljivo rekao: moj deda je otišao u pakao, moj otac je otišao u pakao i pastore i ja također idem u pakao. I dok se te noći probijao kroz kišu i susnežicu, pastor ugleda izlomljeno telo, umazano prljavim uljem. Pokušavali su da se približe ambulantnim kolima da pokupe ostatke. Podigli ga, pogledali njegovo sivo, bledo, iznakaženo lice, ali prekasno. U tom, kao da je Sveti Duh usmjerio njegovu pažnju i pogled, ugledao je nešto što ga je užasnulo. Zurio je u prevrnut kamion koji je ležao u jarku i ugledao ogromni branik, širok gotovo pola metra, sav niklovan. A na tom braniku su bile ispisane dve reči, slovima crvenim kao krv. Kad ih je pročitao, osjetio je bol u duši. Te reči su odzvanjale u njemu, kao da su vrištale u njemu. Reči koji su ga udarili kao malj. Tamo je pisalo: anđeli pakla. Hteo je da se okrene nazad prema tom čoveku koji leži tu i da vikne: pokušao sam da ti kažem, ali bilo je bezuspešno, bez koristi, prekasno. Vidite koju poruku pokušavam danas da izložim uz Božju pomoć. To nije baš popularna tema. Vrlo retko ćete čuti u crkvi da neki evanđelista govori nešto o paklu u današnje vreme. To je zanemarena tema. Ali bez obzira što je svaki propovednik zanemaruje, bez obzira ako crkve ne razmišljaju o tome i misle da je to tek neka pretnja u Svetom pismu, pakao je stvarnost danas isto kao i pred 2000 godina, kad je Isus govorio o tome. Stvaran je isto kao i pred 3000 godina. I to je moj najvažniji zadatak, da upozorim čovečanstvo, da uverim ljude, da obznanim. Biblija je tu jednostavna. Postoji nebo i postoji pakao. I jedini koji može da te spasi pakla je Bog, po svom Sinu Isusu Hristu. I ako ti umreš i odeš u pakao, tamo neće biti čistilišta, nema pomilovanja, nema još jedne prilike, neće biti odgađanja. Biblija jasno kaže: večno i zauvek. Pre nekoliko godina u Detroitu prišla mi je jedna žena. Dosta puta sam tamo propovedao. I tada sam govorio o paklu. Ona mi je prišla i na prvi pogled se mogao zaključiti da je njen život bio patnja i muka. U njenom pogledu bio je očaj. Bila je jako usamljena. Ispričala mi je priču koju neću zaboraviti. Rekla je: Jimmy Swaggart, nemoguće je da postoji pakao. Nemoguće. Ona to nije rekla sa prezirom ili da se ruga. Ona je to rekla iz dubine svoje usamljenosti. Kazala je to iz dubine svoje patnje, svoje slomljenosti i bola. Rekla je: nemoguće je da postoji pakao. Ja sam je pogledao i odmah zapazio da ona ne razmišlja, kao mnogi sa kojima sam razgovarao. Upitao sam: ženo, kako to misliš? Ona je odgovorila: već 30 godina živim u paklu.
Ovo ovde je pakao. Moj muž je pijanica, moja 2 sina uzimaju drogu, moji sinovi kradu od moje krvave zarade, koja je jedva dovoljna za hleb da se stavi na sto. Tuku me da sva poplavim kada im ne dam novac da kupe marihuanu, kokain ili heroin. Moj muž, samo Bog zna koliko puta, zaključa vrata da ne mogu da uđem u stan kada se vraćam iz crkve kući. Ta borba, to je nešto strašno. Mnogo puta sam videla kada ih uhvati njihovo ludilo, uzimaju ono malo nameštaja što imamo, razbijaju i uništavaju i lome sve po stanu, a onda bi navalili na mene da me tuku, tako da mislim da ću umreti od batina. Čak sam i molila da umrem. Rekla je, ja živim u paklu. Živela sam u paklu 30 godina. Molila sam se, ako Bog postoji, neka da umrem, jer ne mogu više da nastavim ovako. A ti, Jimmy, kažeš, postoji pakao koji gori i ako ne prihvatim Isusa, naći ću se tamo, bez obzira kako mi je bilo u životu i kroz kakvu agoniju sam prolazila. To je strašna stvar. To je ono o čemu ja želim da govorim danas. Mnogi od vas ovdje prisutnih, mnogi koji me gledate preko televizije, ne mislim sada na pojedince, nego na vas hiljade i hiljade koji živite bednim životom. U ovom svetu za vas nema radosti. Vama život izgleda kao slepa ulica, ne znate kuda da se uputite i svi vaši snovi su već odavno pali u vodu. I nema ih, nestali su. Mnogo puta si već pokušao da skupiš hrabrosti i snage, da uzmeš pilule i popiješ sve odjednom, da bi sebi oduzeo život, ali ne nalaziš dovoljno snage. Plačeš sve dok konačno ne zaspiš, skoro svako veče. I sad ti neki propovednik govori da postoji život mnogo gori od tvog, da postoji nešto što je 1.000.000 puta gore i ne znaš šta da učiniš. Dozvoli da ti kažem, da ti objasnim. Nije važno, bez obzira koliko si bogat, koliko si slavan u svetu, bez obzira na tvoje obrazovanje, ili koliko veliku kuću imaš, ili koliko je mala, kakva kola imaš ili nemaš. Bez Isusa Hrista na ovom svetu život nije život, kao da i ne postoji. Tu nema punine, tu nema radosti. I dozvolit ću sebi još i to da kažem. Ti, čoveče, imaš večnu dušu. Ima nekih koji uče da je čovek kao životinja. Humanisti uče da je ispravan jedino materijalizam. Jednog dana kad konačno izdahneš, to je kraj svemu. Nema više ničeg, gotovo, kraj svemu, gotovo. Ali humanisti se varaju. Humanisti se grdno varaju. I rečeno bez preterivanja, mnogi su dan danas dokazi naučnika da je evolucija u zabludi. Ona obmanjuje ljude jer je takva teorija neverovatna. To je ono što đavo ne želi da znaš, da si ti stvoren po Božjem obličju. Ti imaš u sebi Božji dah, jer te je stvorio po svom obličju. Po Božjem obličju. Ti si stvoren za nešto bolje nego da se opijaš ili da robuješ drogama. Stvoren si za nešto bolje od bogohulstva i pokvarenjaštva i propadanja u paklu. Stvoren si po obličju Božjem da bi živeo po uzoru na svog nebeskog tvorca zauvek i zauvek. Haleluja! Samo ti sedi u svojoj udobnoj stolici i naivno veruj da je tvoj posljednji izdisaj kraj. Samo onaj ko ne razmišlja trezveno može to verovati. Ti ćeš živjeti još i nakon 1.000.000 godina. Nakon 1.000.000 godina, od ovog trenutka do slušaš ovu poruku, ti ćeš biti živ. Da li me čuješ? Bićeš živ i jednoga dana ćeš stati pred svog Boga, u kojega neki od vas ne veruju, da daš odgovor za sve, jer u tebi je večna duša. U tebi je večna duša.
U tebi je večna duša i radi toga je Bog poslao svog Sina, Isusa Hrista. U redu je. A ti samo sedi u svojoj samouverenosti i rugaj mi se, ti stvarno u to veruješ? A u šta ti veruješ? Šta ti veruješ, dragi moj, kraj televizora? A ti si diplomirao na Harvardu ili Yaleu, Cambridgeu ili na Princetonu. U šta ti veruješ? Hajde sada. Šta ti veruješ? Možeš posuti svoj novi preparat po kosi da prekruješ 7 vlasi, ali ti stariš, prijatelju. Žene, možete se mazati kremama da prekrijete bore na svom licu, ali, drage moje, vi starite. Vi mladi, kad se rastreznite i mozak vam se razbistri, kad posljednji gram kokaina ishlapi i vratite se u stvarnost, treba da se suočite sa sutrašnjicom. Zato vam ja govorim, ima neko ko će vam pomoći da pređete uzburkani Jordan. Ima neko ko će uhvatiti tvoju drhtavu ruku, a taj neko o kome govorim nije Buda, nije Muhamed, nije Mr. Moon. Taj neko je Isus, kralj kraljeva, gospodar gospodara. On će ići s tobom, on će te voditi, on će te usmeriti, on će te uzeti za ruku i provesti kroz taj život koji živimo, u životu današnjice. Isus, Isus, Isus. Jednom sam bio u jednoj divnoj kući, veoma raskošnoj. Kad sam ušao u dnevnu sobu, ugledao sam pravi potok u njoj. Čuo se žubor vode. Nešto divno. U jednom uglu je stajao beli koncertni klavir. Na zidu sam ugledao poređene zlatne ploče, trofeje tog poznatog pevača. Kuća je bila puna ljudi. Francis i ja smo bili pozvani. I da ne ulazim u detalje, jedan od prisutnih je imao glavninu akcija u najvećoj kasino kockarnici u Las Vegasu. Kažu da je bio milioner. Više od sat vremena pričao je zgode hollywoodskih zvezda, glumaca i glumica, voditelja i izvođača, kako vrte kocku po njegovom zelenom kockarskom stolu, o luksuzu Las Vegasa i kako ljudi prodaju dušu za $1. Rekao mi je i ovo, ja to ne razumem, ali on kaže, jedino što je važno je novac. Novac. Rekao je, sve je bilo otmeno, soba je bila puna poznatih ljudi i onda je počeo da puca od smeha. Video sam kako puze za novac. Slušao sam to sve i molio se, Bože, daj mi priliku da svedočim. Najviše bi voleo da mi ti daš, jer ako mi ti ne daš, ja ću je uzeti. Nakon nekoliko minuta, njegova žena, koja je bila mnogo mlađa od njega, lepotica, okrenu se k meni i reče, pastore Svagart, molim vas učinite mi nešto. A ja odgovori, svakako, šta želiš? Ona reče, da li biste pošli u dnevnu sobu, onu koju sam vam već opisao, da sednete za klavir i da nam otpevate nekoliko gospel pesama. A Sveti Duh mi reče, napred.
Odgovorio sam sa zadovoljstvom. I ostali su pošli za mnom sa koktelom u ruci, smejali su se, šalili i podrugivali, a ja sam u sebi molio: Bože, daj mi pesmu, daj mi tu koju ti želiš da njima daš. O Bože, ne znam da li Jimmy Swaggart ima talenta, da li može svirati klavir, ja ne znam. To nije ni važno, ja ni ne želim da gledaju na mene, već daj, neka vide Svetog Duha, daj, neka vide Isusa. Upotrebi me, posveti me i pomaži, daj mi ono što ti želiš da im dam. To je ono što ja želim, Bože. I Bog mi je dao. Seo sam za klavir, prste mi poleteše po klavijaturi. Okupili su se oko klavira. Mora da je bilo preko 20 ljudi i Francis je bila sa mnom. Počeo sam da pevam poznatu pesmu Tužni dani, samotne noći, pune očaja. Uputili su me da čeznem za izbaviteljem. Tada čuh Isusa da mi reče: obećao je, ja sam s tobom uvek. Ne plaši se, nikad više nećeš biti sam, nikada sam. Ja sam njemu otvorio vrata srca. Otro sam suze i zaboravio te lude godine. Nikad više neću biti sam, nikad, nikad. I hoću da vam kažem, osjetio sam slavu Božiju. Vi ovde ne gledate profesionalnog evanđelistu. Svaku propoved ja natopim sa suzama. Ja vičem Bogu i plačem: Bože, daj mi reč, daj mi poruku, jer ja sam niko i ne mogu ništa da učinim. Ja ne znam šta da radim i ne znam ni kako da radim ako sila Svetog Duha ne preuzme ono što mi možemo učiniti i dotakne se srca i života ljudi. I vi koji me gledate na televiziji, to je tajna Jimmy Swaggarta, ako je uopšte tajna, to je pomazanje Svetog Duha. Kao drugo, zapevao sam jednu dobro poznatu hrišćansku himnu. Tamo na Golgoti stoji Isusov krst, kao znak žrtve i ljubavi. Silno ljubim taj krst gde je Isus umro, grešnike da on sve izbavi. Kad sam pogledao, svi u toj sobi su plakali osim tog jednog čoveka. Jecali su i plakali. Ona žena što je tražila da pevam, sva se tresla u telu, drhtala je i plakala. Suze su je klizile niz njen obraz. Pogledao sam na onog milionera i kockara. Sav je bio prebledeo. Ne znam da li je taj čovjek ikad osjetio Duha Božjeg, ali znam da ga je osjetio te večeri. I znate, kad Bog progovori, čovjeku preostaju dve stvari, ili da ga prihvatiš ili da bežiš. Svi su pobegli osim te žene. Kad su otišli, ostali smo ona, Francis i ja. Prestao sam da pevam i ona mi reče, otvoreno je rekla, ovo veče me je potreslo. Svega sam se setila. Čega si se setila? Tada je nastavila stiskajući svoje pesnice i rekla mi, stani, ne mogu to da podnesem. Molim te, stani, ne mogu to podneti. Onda je rekla, bila sam spašena. Bila sam ispunjena Svetim Duhom. I bila sam član crkve. Samo da spomenem, znali biste tu crkvu. Molila sam se sa ljudima kod oltara. Plakala sam s njima, molila se za njih, živela za Boga, ali sam sve odbacila. Rekla je, ja mogu da uđem u bilo koju prodavnicu na svetu, u bilo koju robnu kuću, u bilo koji butik, mogu da kupim najskuplje haljine, mogu da kupim dijamantski prsten, šta god zaželim, treba samo da potpišem muževo ime na račun i to je dovoljno. Njeni prsti su već bili puni dijamantskog prstenja, a oko vrata biserna ogrlica. Rekla je, ja imam sve najbolje, u društvu sam sa slavnim ljudima, filmskim zvezdama, milionerima, bogatašima, ja se družim sa takvima. A ja sam rekao, da, ali ti si nesretna, zar ne? Sve to imaš, ali to ti ne donosi sreću. Ona me je pogledala,
Ona me je tako pogledala i rekla, kad odem iz tih kasina, kad odem iz tih klubova raskoši, luksuza, finoće, savršenosti koji su najskuplji, najbolje što se može kupiti, rekla je, i kada dođem kući, pokušavam da skinem sa sebe tu prljavštinu, rekla je, Jimmy Swaggart, baš me briga koliko je to lepo i luksuzno, to je prljavo, pokvareno, grozno, gadno. O, čujte me, žene, treba vam nešto više od sapuna da opere svu prljavštinu duše. Treba nešto više od prelaza iz stare u novu godinu, više od biti član crkve ili okrenuti novi list. Treba će čudo obraćenja u tvom srcu, da Isus Hrist promeni tvoje srce i promeni tvoj život. Zato i danas govorim, on to može večeras. Rekao sam joj, što to sve ne odbaciš? I večeras dođeš nazad k Bogu. On ti govori i želi da te posavjetuje, što to sve ne odbaciš? Što ne odbaciš? Ona reče, ako to učinim, sve ću izgubiti. Izgubit ću dobra kola, izgubit ću nakit, izgubit ću jahtu, krzna, haljine, izgubit ću društvo, sve ću izgubiti. A ja sam joj rekao, ti ćeš to svakako izgubiti. Svakako ćeš to izgubiti. Ona se uplaši i potrča. Francis pođe za njom. A ja sam ostao sam. Prišao sam vratima koja vode u drugu sobu gdje su bili ostali, već su sve bili zaboravili, smejali se i šalili se. Zatvorio sam vrata i nisam mogao da im se pridružim. Našao sam izlazna vrata i izašao napolje. Nebo je bilo vedro, ostao sam napolju. Nikad neću to zaboraviti. Stajao sam tamo, bilo je to davno, pre mnogo godina, dok smo Francis i ja putovali iz crkve u crkvu. Pre nego što sam dospeo na radio, onda nisam ni mislio na televiziju. Kada sam izašao, digao pogled i ugledao zvezde, rekao sam, Bože, ja nemam zlatnu ploču. Francis i ja nemamo čak ni dom. Nemamo ni dobru naslonjaču da se odmorimo. Živimo u našim kolima i Gospode, dosta mi je svega toga, ne znam šta da radim. Ali želim ti, Gospode, nešto reći. Ne bi se menjao za ono što imam u srcu. Ne bi dao ono što imam u duši. Ne bi dao ono što imam u životu za suvo zlato, za srebro, svu slavu, sav ugled, za sve bogatstvo, ni za šta na svetu. I Gospode, hvala ti za spasenje. Hvala što si me ispunio Svetim Duhom. Hvala što si mi dao zašto da živim. Nešto stvarno, nešto divno. Hrišćani, nemojte se sažalevati. Slava Bogu. Šta god ti đavo učini, ti si spašen. Ti si hrišćanin. Ti si dete živoga Boga. Nemoj da dozvoliš da ti đavo maše svojim glupostima i mamite da ih nemaš. Jedino što gubiš je brdo greha. Nije važno ako živiš u maloj kamp kućici. Kola ti se raspadaju i sve 4 gume su već izlizane. Ako si spašen, ti si bogat. Ako si spašen, svega imaš. Digni glavu gore, isprsi se, pogledaj pravo, jer Isus koji je u tebi je veći od onoga koji je u ovome svetu. Ti si dete kralja, opran golgotskim sredstvom za čišćenje. Haleluja! Slava Gospodu! Moj Bože, ja to osjećam. Slava imenu Isus. Haleluja! Kako izgleda u paklu? Ja ne znam. Iz onoga što vidim u Bibliji znam da je to strašno. Mi to ne možemo ni zamisliti ni predstaviti. U paklu sigurno nema ničeg dobrog. Nikad ne čuješ ljubaznu reč. U tom bolu i patnji nema dečijeg smeha. Tamo cveće ne cveta, nema ničeg drugog da osveži težak zadah okoline.
Tamo nikad nema smeha koji dolazi iz radosnog srca. Možda je gore od toga. Možda je pakao svet mučne tame gde se večna duša spotiče i te tura kroz strašan mrak, bez da ikad vidi izlazak sunca. A možda je još gore od toga. Možda je to mesto gde iz svake pukotine vreba zmija, gde duhovi tame i demoni skaču i urliču po uvalama, u rukama im je palica kojom udaraju u bubanj i basiraju da uz takt izgubljeni plaču i kukaju. Možda je još gore od toga. Možda je još gore, možda je to svet vatre, gde duša odskakuje koliko god može i vrišti od bola, plače i škripi zubima. Jedan pastor, moj prijatelj, postio je 30 dana i Bog mu je dao viziju pakla. Rekao je da je to nešto najgore što je ikada video kad je ugledao pakao. Video je jezero ognja i u njemu milione ljudi koji vrište u agoniji. On je stajao tamo pored anđela koji mu je pokazivao to strašno mesto. Pakao je mesto koje zaista postoji. Video je ljude koji jedne hvataju za kosu, vade ih iz jezera vatre, zagledaju ih i proklinju i vraćaju nazad, pa vade drugoga, gledaju ga, pa onda sledećeg, gledaju ga. On upita šta to oni rade? Anđeo odgovori, oni traže učitelje i propovednike koji su im rekli da je s njima sve u redu i da ne treba da brinu o paklu. Pokušavaju da nađu te ljude koji su ih zaveli. Čuješ li o čemu govorim? Želeo bi da ovde mogu stati i reći da će svi ići u nebo i da niko neće biti izgubljen, da će Gospod svakoga dočekati raširenih ruku, ali to nije ono što je Isus rekao. Isus je rekao, širok je put koji vodi u propast i mnogi su koji idu njime, a uzan je put koji vodi u život i malo ih je koji ga nalazi. To je razlog zašto ovako propovedam. Radi toga koristim svaki raspoloživ način od šaptanja, vikanja i deranja do muzike, sve da te opomene, zaustavi, da te osvesti, da te navedem da kažeš da Isusu, pošto postoji pakao. Ukoliko ne prihvatiš Isusa, tamo ćeš dospeti. Ne daj Bože, ali to je istina. Francis i ja nismo bili dugo u braku, svega nekoliko godina. Ja sam studirao i radio. Jednog dana smo pošli da radimo i zaboravili da ponesemo vode. A bilo je vruće kako samo može biti, preko 25 stepeni, a vlažnost vazduha skoro 100%. Svaki nerv je tražio gutlje vode, ali nismo je imali. Tek oko 4 popodne došli su inženjeri džipom i doneli kanister pun hladne vode sa sobom. Sećam se kako sam ga zgrabio iz džipa, počeo se polivati po glavi da se osvežim. Pio sam sve dok više nisam mogao gutati. To me tad podsjetilo na čoveka kojeg sam poznavao mnogo godina. 11 godina pre nego što je umro od srčanog udarca. Iznenada. Moja baka ga je volela. Bila je dobra prema njemu i on prema njoj. To je bilo veoma davno i u to vreme u našem gradu kockanje je bilo dozvoljeno. Automati su se nalazili u svakom restoranu, na svakom javnom mestu. Taj čovek je posjedovao restoran. Baka mu jednom priđe i reče, ako ne izbaciš te automati, oni će te odvesti u pakao. Prošlo je dosta meseci ubeđivanja i molitve za njega. On se okrene njoj i reče, pre ću otići u pakao nego da ih izbacim. Zbog automata. Nakon nekoliko meseci u toj državi su izglasali zabranu kockanja. Sve automate su iznosili uz nadzor vlasti i razbijali maljevima. On je imao najbolju i najlepšu kuću, najveća kola izrađena u Detroitu. Ali nije mogao da podnese razbijanje automata.
Njegov sin ga je našao posle teškog srčanog udara. Srušio se kao pokošen. Sin ga je zgrabio i uspeo prebaciti u bolnicu. Doktori su ga udarili po grudima i činili sve moguće da ga povrate, ali umro je. Dok sam pio onu vodu, mislio sam, moj Bože, pomagaj. Setio sam se, moj stric je već 11 godina u paklu, bez jedne kapi vode. 11 godina. Jednog dana i ti ćeš stati pred Boga. Svako ljudsko biće koje je ikad živelo. Ja se molim da tog momenta nisi tamo, ali ako se nađeš tamo, čućeš, ako nisi prihvatio mog sina Isusa kao spasitelja, odlazi od mene, nepravedni čoveče, ne poznajem te. Odvedite ga na mesto pripravljeno za đavola i njegove anđele. I tog momenta ja bi, znam, a i ti ćeš plakati. Bože, možeš li me poslati u pakao? Osuditi me da tamo gorim večno i zauvek i opravdati svoj postupak. U deliću sekunde bit ćeš u Jeruzalemu. Još sunce nije izašlo u najcrnjem danu istorije od početka sveta. Gledat ćeš i vidjet ćeš. Biće ti sve jasno. Ugledat ćeš Pilata, Isusa, sudnicu, sve. Okupljene su sve noćne ptice, pijanice, bludnici, varalice, lopovi, razbojnici, razvratnici, svi su tu. Pristojni su u krevetu. Čućeš viku, razapni ga, ubi ga. Kao da iz 1000 grla viču, obesi ga za drvo, ubi ga. Ti ćeš poželeti da kažeš, zar ne znate? Zar ne znate da je to Bog, da je to Sin Božji? Rukama su ga hvatali za bradu, čupali je. Na glavu su mu stavili trnovu krunu, a taj potkožni deo je najosjetljivije mesto ljudskog tela i otekne za čas. Izaja kaže da je njegovo lice izgledalo sasvim izobličeno. Nije više ličilo na ljudsko, već na životinjsko. Tukli su ga sve dok mu meso nije počelo otpadati sa leđa. 100 su ga pljuvale u lice. U lice. A pljuvačka bi se slivala niz njegove rane i mešala sa krvlju. A Pilat je rekao, vodite ga. I činite s njim šta vam je volja. Vodite ga. Dali su mu da nosi krst. I on je pošao ulicom Via Dolorosa. Jedva je išao. Posrnuo je.
Tada su Simona Cirenca, neki kažu da on nije bio crnac, a neki kažu da je on bio crnac, naterali da nosi krst. Ali slušajte me, braćo i sestre crnci. Ako je on bio crnac, a ja verujem da jeste, sa crncima se rodilo mnogo problema u savremenoj civilizaciji, ali nije bilo veličanstvenijeg rođenja od Simonovo koji je poneo krst u Sveto brdo pred 2000 godina. Prikovali su ga na drvo, a Bog je zaklonio svoj pogled da ne gleda. I tako on bez greha postade greh, da bih ja mogao postati pravedan pred Bogom u njemu. I oko 3 popodne, u doba prinošenja večernje žrtve, on je umro za tebe i za mene. I hramski zastor u svetinji nad svetinjama, debeo 10 cm, težak 1 tonu, 4 jarma volova ga ne bi rascepala, se razderao od ozgo do dole da otvori svetinju nad svetinjama, da kogod hoće može doći i piti od vode života badava. I toga dana reći ćeš: da, Bože, ti me možeš poslati u pakao i osuditi da tamo gorim večno i zauvek i opravdati svoj postupak. Pognimo glave, molim. Nebeski Oče, ureži to duboko u srca ljudi. Progovoriti tvrdoglavim sinovima i tvrdoglavim kćerima. Onima pored televizora koji beže. Oni beže, Bože. Uhvati ih, dovedi ih kući. Molim te u Isusovo ime. Koliko je vas večeras? Svoje srce sam izlio pred vama. Molio za vas. Nema šanse u sutrašnjici bez Boga. Molim vas. On ne želi da ideš u pakao. Nebo se ne raduje kad zli umiru. Koliko vas će na ovom mestu podići ruku i reći: Jimmy Swaggart, ne znam da li je moje srce u redu sa Bogom ili nije. Ja ne želim da idem u pakao. Ako postoji pakao, a postoji, ne želim biti izgubljen. Ja ne želim da gorim celu večnost. Ne želim to. Hoćeš da se moliš za mene? Ustanimo svi, molim vas. Svi ustanimo. Ovdje u ovoj areni ima na 1000 pobožnih ljudi. Želim da i vi verujete zajedno sa mnom. Želim da za trenutak sagledate večnost, tako da svaka nespašena osoba u ovoj zgradi dođe k Isusu. Potrebna mi je vaša pomoć. I neka svaki hrišćanin pored televizora, molim, veruje sa mnom sada da u 1000 hotelskih soba, da u 100.000 domova, da u svakoj naciji Duh Božji pokrene i pouči ljude, žene, mladiće i devojke i dovede ih k Isusu i po Duhu Svetom uveri u istinu. There's room at the cross.
it one more time, Thomas, please. There's room at the cross. There's room at that cross for you. Come on, neighbor, come from the top to the sides. He loves you so much. Come on. Yes, there's room at the cross for you. Though millions have come, there's still room for one. Yes, there's room at the cross for you. Želim još nešto da kažem. Mnogi to već znaju, ali ipak želim da vas podsjetim. Gledajte me za trenutak, molim. Niko ne mora biti izgubljen i otići u pakao. Niko. Bog je prokrčio put po svom Sinu Isusu Hristu. Kad njega prihvatiš, postaješ spašen. Drugog puta nema. Ne postoje 2, 3 ili 10, samo jedan. Isus kaže, treba da uđeš na vrata, a on je ta vrata. I ako pokušaš da prođeš kroz bilo koja druga vrata, to je isto što radi lopov i provalnik. Drugo, on te ljubi. Možda misliš da si ovdje slučajno došao. Nisi. Bog, Duh Sveti i anđeli, svi su učestvovali da dođeš ovdje. Nije slučajno da si danas došao na ovu službu. Haleluja. Da ti kažem šta on ima za tebe. Prvo, večni život. Drugo, smeštaj za tebe. Rekao je, ja idem da vam pripravim mesto. Tamo gdje sam ja, bit ćeš i ti. Treće, nećeš umreti. Nikad. Kako ću to sve dobiti? Dobit ćeš kad ga prihvatiš. Vidiš, on je to skupo platio. Sve što ti treba da učiniš je da prihvatiš cenu koja je plaćena. Ti si grešio, a on je pribavio spasenje. Sada ću moliti pokajničku molitvu. Molim da svako pogne glavu. I vi pored televizora. Pognite svoje glave, gdje god da se nalazite na ovom svetu. Molite se sa nama svima na Tacoma stadionu u državi Washington, u središtu severozapadne Amerike. To je najveći trenutak tvog života. Takve prilike nećeš više imati. Iskoristi sad. Pomolimo se. Dragi nebeski Oče, dolazim k tebi u Isusovo ime. Oprosti mi sve moje grehe. Operi me u svojoj dragocenoj krvi od svih prestupa. Kajem se za sve moje grehe i zahvaljujem ti za učinjeno delo na Golgoti. Prihvatam cenu koju si platio. Prolio si svoju krv i dao život. Molim te sada da svojom krvlju opereš moje grehe, da me očistiš svojom krvlju prema tvojoj reči u Rimljanima 10. glava. Ako ustima svojim priznaješ da je Isus Gospod i srcem svojim veruješ da ga je Bog uskrsnuo od mrtvih, bit ćeš spašen. Ja prihvatam Isusa Hrista kao jedinog spasitelja, mog spasitelja. Od ovog trenutka pa nadalje živeću za njega, po njegovoj reči. Ja prihvatam, ja verujem, upravo sada spašen sam, opravdan
opran, očišćen. Upravo sada spašen sam. Haleluja, slava Gospodu, slava Gospodu. Radosna vest spasenja je u celosti opisana u Bibliji. To je Svetom pismu. Pouzdano se zna da je to najčitanija knjiga na svetu. Prevedena je na oko 1600 jezika. Ako želite jedan primjerak, pišite nam na adresu koju upravo vidite ispisanu na ekranu. Rado ćemo vam je poslati uz želje da vam ta knjiga donese blagoslov i pruži novu nadu u životu. Božja reč je izvor prave istine i mudrosti. Čitajte je i uverite se sami. Yes, we're a band of pilgrims on the move. Oh, yes, I'm looking toward that sunrise. Somebody done told me there's victory ahead. Yes, and I'm looking for that city. How many is looking for it? Big, oh, built above. Looking for that city. Yonder. Where we'll never die. There the sainted millions will never say goodbye.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Nadamo se da vam je ovaj program koristio i pomogao da sagledate istinu. Milioni ljudi širom sveta odlučno živi i svedoči za Gospoda. Velika je radost u nebu i među anđelima nastala baš zbog tvoje odluke. Dobrodošao u Božju porodicu. Ukoliko imate još neko pitanje u odnosu na Boga i Bibliju, pišite nam. Po vašem zahtevu rado ćemo vas posjetiti i porazgovarati sa vama. Ovu videokasetu, kao i ostale, možete naručiti preko date adrese. Pored video materijala možemo vas poslužiti i kršćanskom literaturom i audio kasetama.